E, kako sam se danas dobro opremio. Divna bi bila ponosna na mene. Da ne bih više uništavao ove moje pantalone, kupio sam dva para muških radnih pantalona. Sad ćemo da probamo ove sa tregerima. Da vam pokažem moju torbu koja mi služi da mi alat koji je najneophodniji bude pri ruci. Zgodno je, ima dosta ovih pregrada. Za početak ću ubaciti set Torex ključeva u nju, a posle ću je još dopuniti alatom. Hoću vam pokažem još nešto, jedan alat na koji sam posebno ponosan. To je Parkside elektropneumatski čekić za rušenje. Kada su u pitanju poslovi rušenja betona, ovo je alat bez kog se ne može. Sa snagom motora od 1300 W i energijom udara od 15 džula, ovo je vaš idealni saradnik u izvršavanju takvih zadataka. Opremljen je SDS Max prihvatom, a u kompletu dobijate i dva alata uz njega, kao i mast kojom se prihvat podmazuje. To ću vam pokazati posle. Također je alat opremljen i sistemom za redukciju vibracija, kako bi zaštitio vaše ruke. Uz to imamo ručku koja je podesiva 360 stepeni kako bi vam rad sa ovim alatom bio što ugodniji, tako da ga možete prilagoditi svojim potrebama. Pre umetanja alata u SDS Max prihvat potrebno je da ga podmažemo. Dobili smo i tubu sa mašću. I alat umetnemo u prihvat. Podešavanje ugla se vrši vrlo jednostavno. Ovaj deo povučemo ka napred i okrenemo na stranu na koju želimo. Pustimo i fiksira se u željenom položaju. Šta je još interesantno za ovaj alat da vam pokažem, to je da ima blokadu prekidača kako bi mogao ostati uključen tokom rada bez potrebe da držite prekidač pritisnutim sve vreme. Ukoliko želite da ga otpustite, dovoljno je samo da pritisnete prekidač. Kao što ste mogli da vidite, reč je o alatu koji je jako moćan, a opet izuzetno jednostavan za upotrebu. I još jedna stvar koju sam danas kupio. LED reflektor sa senzorom sumraka i pokreta. To ću postaviti ispred radionice. Uveče kad se vraćam u radionicu sa rukama punim alata, vrlo mi je zgodno da se samo svetlo uključi. Hajde da pogledamo kako izgleda. Evo kako vam izgleda LED reflektor. Ima zaštitu IP44 i otporan je na vremenske uslove. Takođe posjeduje okretni senzor pokreta. Sa donje strane senzora nam se nalaze točkići za regulaciju sumraka, kao i za regulaciju vremena trajanja osvetljenja u rasponu od 5 sekundi do čak 5 minuta. Izvinite, samo trenutak, zvoni mi telefon. Halo? Aha. Pa dobro, hajde. Hajde, doći ću sad kod tebe. Hajde, rešavamo, ne brini, ne brini. Moram da odem da pomognem prijatelju. Sreća, pa imamo ovu torbu, sad ću dodati još alata i idem. Vidimo se.